Poštovani gledalci emisije Stav, moja današnja gošća je Biljana Pantić-Pilja, član predsjedništva Srpske napredne stranke. Hvala što govorite za Novosadsku televiziju. Hvala vama na pozivu. Da počnemo sa temom koja, eto, pošto ste iz Novog Sada, je obeležila ovaj prethodni period, a to je brzi voz. Videla sam da ste se i provozili brzim vozom, pa da čujemo vaše utiske i kako to uopšte menja sliku o Srbiji. Ja sam zaista oduševljena i dok smo čekali da krene voz, bilo onako iščekivanje kada će da krene, kako će to da izgleda. I odmah sam kupila karte po otvaranju i evo baš za vikend sam se provozala sa svojom porodicom i zaista sam oduševljena, svetski je, apsolutno je svetski, znači kao da dolazite na neki aerodrom, voz je prelep, preudoban, vožnja traje, ja mislim, 33 minute je trebalo, čak i brže stigao na Prokop iz Novog Sada. Prepun je bio, znači ljudi su, kad smo došli, znači nedelja ujutru u 8 sati, ljudi izlaze iz voza koji je došao iz Beograda, vrvi železnička stanica kao nekada davno, kada se sećamo, kad je još voz obraćao. Isto kad uđete u Beograd, penjete se gore na Prokop gde vas čeka, imate i taksi stanice, imate autobusku liniju 36 koja vozi do centra Beograda i primetno je da je jako puno kako i penzionera, tako i mladih u tom vozu i to je ono što mi pričamo, taj voz i ta železnica spojili su ljude. Ljudi bukvalno idu u Beograd da se prošetaju, iz Beograda dolaze da se prošetaju po Novom Sadu, da popiju kafu i da se vraćaju. Baš kad smo se vraćali, jedan stari bračni par je sedeo sa nama i kažu, eto, uspeli smo da ugrabimo kartu za ovaj voz iz ovog pravca, vraćamo se, nažalost, za 2 sata nećemo puno stići vremena, ali je toliko lepo da ne možete da verujete. On ide stvarno, pokazuje, otkucava kako ubrzava, znači dok je u naseljenom mestu. Opozicija je napala kako voz ne vozi 200 na sat sve vreme. Naravno da ne vozi, ne može u naseljenom mestu da vozi 200 na sat, ali on stiže u vreme u koje i piše, na jednom delu maršrute vozi 200 na sat i tačno se vidi kako ubrzava, ide 80, 115, 164, 200. Voz je toliko udoban da vi to ne osetite. Znači, vi dok sedite, vi mislite, Bože, idemo 50, 60 na sat, ne čuje se ništa i onda pogledate koliko piše da ide, vidite da auti ostaju za vama i zaista je jedan prelepa stvar koja je došla konačno u Srbiju. I s jedne strane vam je malo tužno što se radujemo nekim stvarima koje smo trebali mnogo ranije da imamo. Ali konačno je Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, prepoznao šta je bitno i ja mogu samo da zamislim kako će to da izgleda kad budemo imali brzu prugu od Novog Sada do Budimpešti, koliko će tad ljudi odlaziti u Budimpeštu samo da prošetaju vaci ulicom i da se vrate u svoj grad. Tako i ovo, znači veliki broj mladih ljudi, veliki broj penzionera, videla sam jedan deka s unukom se provozao, kad smo se vraćali, rekao je kondukter, jednom čoveku, pa vi ste opet u vozu, vi se više vozite nego ja, kažu, ali ja se, čoveče, nisam vozio 30 godina, sad sam kupio kartu, svaki drugi dan se vozim, jer je njemu to sad ugođe, on ne može da veruje da mi imamo voz koji ide zaista 200 na sat i da smo spojili se sa Beogradom, da vi možete u Beogradu da popijete kafu i da se vratite u Novi Sad. I to je zaista ono što govorimo, spojili su se ljudi, spojio se Novi Sad i Beograd, veliki broj mladih ljudi ne vozi ili penzionera koji teško im je da sednu sad za auto, da voze koliko plate gorivo, putarinu, dok nađu parking. Ovo se pokazalo kao izuzetno dobra stvar i ja mislim da je ovo pun pogodak. I ja sam juče rekla u vozu, ja da ne glasam za Aleksandra Vučića, sad bi glasala. Znači, zaista, zato što i to sad nije onako idolopoklonički, nego to jeste zaista oduševljenje koje ste videli u vozu od strane svih koji se voze i koji komentarišu, ja, je li ovo moguće? Znači, prijatno, čisto, udobno. Imate bar za kafu da kupite, da pojedete nešto, popijete, zaista nakon na jednom svetskom nivou. I zaista sam ponosna što imamo brzi voz Novi Sad-Beograd ili što bi rekli Beograd-Novi Sad. Da, i to će omogućiti sigurno i onima koji rade u Beogradu ili rade u Novom Sadu. Da, zato što, evo, baš sam juče pogledala. Da, ima, mislim da je jutarnja linija tog brzog voza nešto oko 7 časova, on je već u 7:30 na Novom Beogradu, to je ta prva stanica. I onda u Beogradu na Prokopu je posle 3 minuta. Tako da će to biti jako dobro za ljude koji rade u Beogradu da imaju takvu liniju, takvu konekciju da odu na posao. Zaista mislim da je to onako vrhunac koji smo dočekali i zaista sam ponosna na to. Da, i kada pričate o brzoj prugi, tu nestaje razvoj Srbije.
Koji su planovi Srpske napredne stranke ako dobije poverenje na izborima za dalji razvoj Srbije? Da se nastavi. Znači da nastavimo ovo što smo i do sada radili. Znači da se nastavi ta pruga i dole do Niša, da se nastavi do Budimpešte kad pričamo o pruzi, dalje da se rade putevi, zato što to sad pokazuje koliko je to bitno i koliko povezuje ljude. Nije stvar ni samo u investicijama, jer naravno neće investitor da dođe ako nema pristupni put, ako nema određenu infrastrukturu. Ali kad vi to sve imate, onda imate ljude koji su zadovoljni, koji rade, koji primaju platu, koji tu platu troše i vraća se opet u budžet Republike Srbije. I to jeste cilj ove vlasti, zato mi jesmo, naš slogan u stvari jeste dela govore. I zato smo i krenuli sa tim sloganom da pokažemo šta smo sve uradili i da ćemo nastaviti isto tako da se ponašamo i posle pobede 3. aprila, da nastavljamo 4. aprila da radimo i da gradimo Srbiju, zato što je bitan ravnomeran razvoj, bitno je da svi budu zadovoljni, da ne bude samo krug dvojke ili Novi Sad ili Niš, nego svako selo, svaki zaselak, svaki grad da budu ravnomerno razvijeni. Jer vi sad imate i te železničke stanice i u Inđiji i u Sremskim Karlovcima. Znači, ti gradovi će da ožive, zato što će neki ljudi da dolaze iz Beograda samo do Sremskih Karlovaca. Neće možda dolaziti u Novi Sad. Imate sređene stanice gde će stajati voz, gde će moći, ja sam htjela da kažem avion, zato što me stvarno podsjeća, jer je toliko dobro urađeno. Znači, živeće ti manji gradovi, sređeno je sve i kažem, živi sve, ljudi cirkulišu, druže se i povezani su. I to je ono na čemu radimo, da i dalje nastavimo posle 4. aprila. Odnosno 3. aprila, a već 4. aprila. Da, ali evo i u ovoj izbornoj kampanji nije toliko moglo da se, da kažem, posveti pažnja svemu tome šta je urađeno od 2012. do sada, jer Srbija je stalno pred nekim izazovima. Imali smo izazov koji je Srbija imala od poplava, od COVID-a. Evo sada imamo i rat u Ukrajini, i tu ukrajinsku krizu koja se preliva na ceo svet pa i na Srbiju. Pa sada smo došli do izazova kao što je, na primjer, na Kosovu da ne dozvoljavaju našim građanima da glasaju na ovim izborima. Podgorica, isto stalno imamo neke provokacije. Zašto to? Čemu sve to? Vidite, sve to što ste rekli jeste tačno, ali vi kad imate na čelu Srbije jakog lidera i kad imate nekog ko se ponaša kao domaćin, kao državnik, onda znate da vodi Srbiju pravim putem. I to je tačno, imali smo velike izazove, ali u svakom tom izazovu se pokazalo da je Srbija izašla jaka i da građani to nisu osetili. Znači, sve to što ste spomenuli, i od COVID-a koji je bio svuda, i od ove situacije sad u Ukrajini i Rusiji, znači, isto kao što smo se za vreme COVID-a ponašali, kada smo prvi nabavljali i vakcine i respiratore, isto i sada, kako se ponaša rukovodstvo Srbije kada se dešava sve to što se dešava u svetu. Jer vi imate napade sa svih strana, jer smeta ljudima jaka Srbija. Ali to je ono što je rekao i predsednik, i to jeste, kad kažu morate da se odlučite na koju ćete stranu. A što mi da se odlučimo na koju ćemo stranu? Zašto mi uvek moramo da imamo, kako su išle one nekad parole, bolje grob nego rob ili tako nešto? Što mi moramo da odlučujemo na koju ćemo stranu? Mi biramo stranu, to je strana Srbije, hoćemo sa svima, ne želimo da uvodimo sankcije Srbiji, zašto? Zato što Srbiji, izvinjavam se, Rusiji, zato što to nije interes u Srbije. Znači, gledamo isključivo interes naše države. Zašto bi mi gledali interes nekih drugih zemalja? Gledamo samo svoj interes, zato što interes Srbije je interes građana Srbije. Ne možemo mi sad da se rukovodimo šta kaže ovo ili onaj. Kao što ste i videli, deo ni Evropska unija nije baš u saglasnosti prema tome kako da se ponaša prema situaciji u Rusiji i Ukrajini. Jedni uvode sankcije, drugi ne, pa imaju problem šta ćemo sa gasom, šta ćemo sa plaćanjem u rubljama. Onda, ne znam, Francuska je svoj pogon Renaulta prvo zatvorila, pa onda opet otvorila, pa je naišla na pritiske, pa je zatvorila. Svi oni gledaju svoj lični interes, ali traže od Srbije da Srbija zastupa interes Evropske unije. Pa čekajte, mi nismo zemlja Evropske unije. Ok, mi jesmo na putu da budemo članice Evropske unije, ali za sada mi smo i dalje jedna neutralna, suverena država Srbija i biramo put koji je u interesu Srbije. I to je to. I mislim da je Aleksandar Vučić to jasno pokazao, zato i naš slogan jeste mir, stabilnost, Aleksandar Vučić, zato što nam je to bitno. Jel treba da mi šaljamo našu decu da ratuju? Za koga da ratuju? Za Ukrajinu ili za Rusiju? To je strašno što se tamo dešava. Ali nemojmo zaboraviti da je bilo strašno i 99. u Srbiji. Tada su oni zauzeli stav da smo mi
agresori, da je Srbija agresor, a nas su bombardovali. I tada su pogazili sve norme međunarodnog prava. A sada kažu, ajde Srbije da se pridržava međunarodnog prava. Ajde da ne budemo licemerni, nego da samo primenimo iste aršine prema svima. Znači, setimo se šta je bilo sa mostovima u Novom Sadu, koliko je dece ubijeno i ljudi 99. To je bila agresija NATO pakta. I oni sad nama kažu, vi morate da poštujete međunarodno javno pravo. Ajde vi da ga poštujete, za početak. I rekao je dobro jednom predsednik, jednom prilikom, što se ne bombarduju Moskvu? Kao što su bombardovali Beograd i Srbiju. Zašto se ne odvaži ne bombarduju Moskvu? Nego neće, nego gledaju oni šta je njihov interes, ali Srbija da se odluči. Tako da Srbija se odlučila i to pokazujemo kakvog lidera imamo i zaista smatram da Aleksandar Vučić treba da ostane baš zato na čelu Srbije, zato što je pokazao kako se vodi jedna država i kako stavlja interes svojih građana na prvo mesto, a ne interes stranih sila i da nastavimo i dalje tako da se ponašamo što se tiče spoljne politike. Da, i da li je interes građana na prvom mestu kada se odlučilo da se ne glasa na Kosovu, već ko želi da može da dođe da glasa u ovi pet opština? Pa, vidite, najlakše je bilo izazvati neki Srbiji. Sukob. Najlakše je bilo izazvati neki sukob i reći, ok, Kurti ne poštuje briselski sporazum, ajde sad da izazovemo sukobe. Ali nećemo taj sukob osetiti ni vi, ni ja, nego ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji. I zato treba malo bistre glave razmisliti. Mislim da je nama ratova zaista preko glave. I ako se setimo i Oluje, i Košara, i bombardovanja, mislim da je ovaj narod dovoljno propatio. I da treba malo da više vodimo tu politiku, da razmišljamo glavom, a ne srcem. Jer zaista, mislim da smo svi bili u tom momentu izuzetno ljuti i besni. I sva srdžba je izišla onako iz nas kad smo čuli kako nas ucenjuju i šta govore. I šta su rekli iz Kvinte i šta je rekla Evropska unija. Nama je jako žao. Kurti ne poštuje briselski sporazum, ali eto, žao nam je. Pa uradite nešto. Vi ste izrodili to svoje čedo. Uradite nešto, naterajte i da poštuju. Nas uvek terate na nešto. Ali tu se sad vidi malo odnos snaga i svega kakav ko ima odnos prema kome. I mislim da je ovo najbolje što je moglo u ovom trenutku da se uradi, da se ne izazovu novi sukobi i pre svega treba voditi račun o ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji. Lako je sad da mi ovde sa oružjem zveckamo i da govorimo šta treba i kako treba. Ti ljudi tamo žive, ti ljudi tamo rade, tamo se leče, treba pre svega voditi račun o njima i opet je Aleksandar Vučić pokazao kako se brine o svom narodu. Tako da to je ono što u stvari i preporučuje da se glasa za Srpsku naprednu stranku, zato što imate takvog lidera kome zaista jeste interes građana na prvom mestu i koji je spreman da proguta knedle koje većina nas ne bi mogla da proguta, zato što razmišlja šire od svih nas i razmišlja o tome šta je interes pre svega građana Srbije. Da, kada smo pričali o izazovima sada, spomenuli ste izazov sa koronavirusom. Kako se tu Srbija pokazala i kako je nastavila dalje da ulaže u zdravstveni sistem? Pa mislim da smo tu bili, zaista prvi smo nabavili respiratore, prvi smo nabavili sve vakcine koje smo mogli. Gradile su se bolnice, evo u Novom Sadu imamo COVID bolnicu koja će kad izađe iz tog sistema preći u gradsku bolnicu. Konačno Novi Sad dobio gradsku bolnicu koja je u nekom rekordnom roku sagrađena. Klinički centar Srbije, jedno je završenje, Dedinje 2, bilo je prijemno nedelju dana da su oborili neki rekord, 21 operacija na otvorenom srcu taj dan. Radi se Tiršova 2, klinički centar Niš, Kamenica 3, razne seoske ambulante, gradske ambulante ili se grade ili se renoviraju, nove liste inovativnih lekova. Znate, kad imate nešto što je posebno kao zdravstvo, bilo devastirano do 2012. Ne možete vi očekivati preko noći da se nešto desi. Ali za ovih 10 godina ja mislim da je u zdravstvu, i to će vam reći zdravstveni radnici, je mnogo urađeno i treba još više da se radi. Ali grade se nove bolnice, renoviraju se stare, zdravstveni radnici su bolje plaćeni nego što su bili, dobili su jednokratnu pomoć, čini mi se da je bilo oko 10.000 dinara, plate su im povećane, treba i dalje da se radi na tome. Jer vi, pre svega kao pacijent, polazim od sebe, želite da vas dočeka doktor koji je zadovoljan prvo uslovima u kojima radi, a onda i da ima, da vam prepiše određeni lek i da je zadovoljan svojim primanjima. I uvek ističem kako, eto, 2015. Smo dobili taj gama nož, pa onda X nož, nešto što je vrlo onako fascinantno, što nismo imali ranije. I zato i nama prva na listi jeste doktorica Danica. I ona je sama žena rekla, ući ću u politiku i bit ću na nečijoj listi ko dokaže da je nešto uradio u zdravstvu.
smatram da je Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić su uradili nešto za zdravstvo i zato im pokazujem svoje poverenje. I to je ono što stvarno, ako neko iz te branše to kaže, onda ko sam ja ili vi da kažemo, e pa to nije tako. Jer ako neko ima integritet u oblasti zdravstva, to je doktorica Danica zaista. Jeste. Pored tog ulaganja u zdravstvo, nastavljaju se ulaganja i u infrastrukturu. Evo, mi željno iščekujemo i ovaj Fruškogorski koridor, nastavljaju se i investicije, grade se nove fabrike. Srbija i pored sve ove krize nestaje. Naravno, pa zato što ne može narod da stane i da prima platu i da radi. Imala sam priliku nedavno i da prelazim sa te sremske strane i da prolazim i vidim kako se gradi Fruškogorski koridor i zaista vredni radnici koji rade, imaju one svoje kućice tamo. To je primetno kad putujete i kad prolazite Srbijom, svuda se vide kranovi, vide se mašine, vide se radnici. I to je ono što, ja kažem, dovoljno vam je da pogledate samo. Ne morate da slušate mene ili bilo koga drugog, nego da prolazite i samo vidite što se oko vas dešava. A dešava se nešto, radi se. Iz opozicije su napadali predsednika, mislim, prošle, prepošle nedelje, kako je, ne znam, za 4 dana zabio 4 lopate. Oni nisu za 10 godina zabili 4 lopate. Za 3 dana. Za 3 dana i 4 kamena temeljca. Jeste, jedno jutro u 8:30 u Adaševcima sa našim mađarskim prijateljima, pa oni do 12 spavaju, ne mogu ni u 8:30 da zabijaju lopate za kamen temeljac. I šta je problem? Šta je problem što se grade fabrike i što će da rade radnici u tim fabrikama i da imaju plati? To više nije stotine zaposlenih, to je 1000 zaposlenih. To su ljudi koji radi. Nisu to samo fabrike sa običnom proizvodnjom. Kao i što u Novom Sadu imamo fabrike. Znači, Novi Sad je postao IT centar i centar autoindustrije. Znači, imate ljude koji privređuju za sebe i svoju porodicu i taj novac mogu da troše koji se dalje obrće, koji ulazi u budžet Republike Srbije. Znači, imate zadovoljne građane zato što imaju platu i treba i dalje da se nastavi. Znači, nemaju fabriku samo Novi Sad ili Beograd ili svuda ravnomerno. I u Nišu, i u Loznici, mislim da je Mint fabriku otvorio predsednik. Što ne pričamo o fabrici viskoza u Loznici koja je zatvorena i 17.000 radnika je tad ostalo bez posla. Ali uvek će naći nešto da kaže, e pa to ne valja zbog ovoga ili zbog ovoga. A zašto ne valja? Šta ne valja u tome da se sagradi jedna fabrika u kojoj će ljudi biti zaposleni i gde će zaređivati svoju platu? E to je ono što mi ne možemo da čujemo od opozicije. Šta će oni da urade da građanima bude bolje? Jer ja ne mogu da se setim ni jedne fabrike do 2012. da je otvorena. Samo su zatvarane. Posebno ovde u Novom Sadu. Da, pričala sam sa gradonačelnikom i kada je samo počeo da nabraja fabrike koje su bile zatvorene u periodu pre 2012. Jugoalat, NIT, to je onako, možete nabrajati, tako je. I veliki broj ljudi koji je ostao bez posla. I onda je problem kad se otvori fabrika, kao evo, predsednik bio na otvaranju fabrike, pa ko će drugi da bude kad jeste predsednik najzaslužniji zato što je doveo investitora, zato što smo napravili infrastrukturu, zato što je ta fabrika napravljena. I treba da otvara fabrike, da se gradi dalje, zato što onda ljudi imaju mogućnost da se zaposle. Evo, spomenuli smo i Novi Sad, vi ste iz Novog Sada, naravno. Očekujemo 4. most i ne mogu da razumem ljude koji su protiv mosta, protiv razvoja grada Novog Sada. Emilija, ja tu uvek kažem, ako neko treba da razume želju za gradnju mostom, to je Novosađani. Mi smo 99. ostali bez mostova. I sada se gradi most koji će da spoji se Novi Sad sa sremskom stranom, koji će omogućiti da ljudi izbjegavaju gužve. Ne znam jeste vi prolazili ujutru kad je špic, kad ljudi idu na posao, oko 7:30 sa sremske strane, koji se tu čep stvori. Znači, pravit će se most koji će se spojiti sa Fruškogorskim koridorom. Vi olakšavate ljudima život. I onda vam dođe 10 ljudi i kaže, ua, most, ne treba nam most. Evo sad je bilo u subotu, čini mi se, najavili su prvo protest, okupljanje, to sam baš ispratila, okupljanje, ne znam, u Sremskoj Kamenici, protestno okupljanje, pa protestna šetnja do dela gde je predviđeno da počne gradnja mosta, odnosno da budu stacionirane mašine. I ja sam prošla u tom periodu tada, posle su oni tu rekli da je to performans, pošto je došlo 7 ljudi, ja sam ih izbrojala, 7 ljudi, to nije bio protest, to je bilo 7 ljudi koji... Valjda je bio lep dan, pa ih je i to mrzelo kad imaju svoje neke ideale, valjda treba da ih zastupaju, što nisu onda došli u velikom broju. Zato što ne možete vi građanima da kažete da je problem da imate most. I onda oni moraju da opravdaju, verovatno ti koji protestuju, ta sredstva koji finansira, iskupilo se njih 7 u 4 sata popodne u subotu, došlo je tu, nešto je slikalo i otišli su.
I šta sad vi da kažete tim ljudima koji kažu problem je most? A što je problem mosta? Šta je problem sa mostom? Što ćemo imati spojene obale? Znači, mi u Novom Sadu kojima su rušili mostove, protestuju ljudi i tu ljudi ko protestuju? Mislim, ja sam gledala, ona je Brian Brković. Mislim, čime se taj čovek bavi? Ja sam tu postavila pitanje, čime se on bavi? Ko je on da protestuje i da kaže da Novom Sadu ne treba novi most? Znači, prvo ne znam koga finansira, od čega čovek živi, neki student od 30 godina, koji u sve se razume. On se razume i u GUP i u zaštitu životne sredine, u sve se čovek razume. On je vrsni neki, valjda, poznavalac opšte kulture i svega što se dešava u Srbiji. I onda će Brian Brković da dođe na Novosađanima i da kaže ne treba vam novi most. Bravo, čestitam, ko to sluša, ali verujte mi, građani razumeju, građani nisu glupavi ni naivni, iako mnogi govore da jesu iz opozicije i znaju da je to stvarno nonsens. Mislim, svi se radujemo na ovom mostu, konačno da se rastereti i gužvi. Taj most nije smisla Srpska napredna stranka, nego samo ostvaruje ono što je bilo u planu još od ranije. Tako godine. Je, znači nije došla Srpska napredna stranka i rekla, e sad ćemo tu da stavimo most. Ne, to već postoji. Samo je Srpska napredna stranka rekla, ajde da ga i uradimo. Ajde da uradimo nešto. Tako da, to oko protesta, oko mosta, mislim, 10 ljudi, to je zaista ne vredi ni spominjati. Ali moramo da spomenemo i da vas pitam, eto, imali smo predstavljanja opozicije, da li ste negde čuli neki plan i program ili samo... Jeste vi čuli? Ja ne, ali zato vas pitam, pa možda ste negde čuli, pa... Pa čula sam ovako, da ne valja brzi voz, to sam čula. Samo ovaj napad i na predsednika i na Srpsku naprednu stranku i... Zašto brzi voz, zašto nije krenuo ranije, zašto nije napravljen ranije, pa ja se pitam, što ga nisu napravili 2010. recimo? Znate zašto? Zato što su stavili pare u svoje džepove, nisu ništa uradili za građane Srbije. Zašto spomenik Stefanu Nemanji? Zašto Beograd na vodi? Zašto ta fabrika? Zašto most? Ne valja šta radi predsednik, napadi na njegovu decu i porodicu. I nikad ne čujete o čemu se radi, koji je njihov program. Ja sam sinoć imala priliku, slušala sam jednu političku emisiju, onako imala sam baš nagon za povraćanje, prvo najava kakva je bila, na tajkunskoj televiziji i od strane voditeljke i onda javio se jedan gledalac i postavio je pitanje, gost je bila Marinika Tepić, koja je bila, ja ne znam što i moje kolege to ne potenciraju, oni svi se ponašaju kao da opozicija nikad nije bila na vlasti. Znači, svi su bili na vlasti do 2012. određene osobe do 2016. Konkretno Marinika Tepić je bila na vlasti do 2016. godine, ovde u Vojvodini. U Vojvodini, da. I ne znam zašto se to ne spominje češće. Znači, žena je bila na vlasti. Bila je narodni poslanik. Predlagala je da se donese rezolucija o genocidu u Srebrenici, gde se Srbija osuđuje i srpski narod da smo počinili genocid. I juče se javio jedan gledalac i postavio je pitanje i pitao je voditeljku da li će postaviti pitanje, moli da odgovori Marinika Tepić, koji je njen stav, da li je u Srebrenici bio genocid. Marinika Tepić nije odgovorila, niti ta takozvana nezavisna novinarka joj nije postavila to pitanje. Toliko o tome. Znači, oni izbegavaju da se izjasne o bilo kojoj situaciji. Oni su čak rekli kako je ovaj sukob između Rusije i Ukrajine dobro došao Aleksandru Vučiću. E, dotle ide ta glupost, bukvalno moram reći glupost, koju opozicija sprovodi. Oni su rekli da je to došlo dobro Aleksandru Vučiću, ali kad ih pitate za njihov stav, za Kosovo i Metohiju, za Srebrenicu, za Rusiju i Ukrajinu, za bilo koju krizu, za bilo koje pitanje koje od važnosti za građane Srbije, vi nećete čuti odgovor. Vi ćete samo reći da je strašno to što radi Aleksandar Vučić, da to ništa ne valja, ali vam neće reći šta će oni da urade, zato što oni nemaju ni plan ni program. Zato što su oni bili na vlasti i mi smo videli šta su oni uradili. Zato ja pitam, zašto oni nisu sagradili tolike puteve? Mi smo sagradili preko, 10 autoputeva, završen je koridor 10. Koji put su oni napravili? Koji voz su oni pustili? Oni, od kako su oni bili na vlasti, voz je prestao da se saobraća. Ja sam se poslednji put vozila vozom 94. godine. Šta su oni uradili za Republiku Srbiju, za građane Srbije? I to jeste problem, zato što niko neće da kaže da su oni svi bili na vlasti. Marinika Tepić od 2016. koja sada spominje kako treba da brinemo o našoj deci, kako...
Pa ona dok je bila pokrajinski sekretar je nenamenski trošila pare koje je davala dilerima droge koji su dilovali drogu toj našoj deci. I onda je to vrlo onako licemerno, a vidim da se ni novinari ne bave previše time, valjda kao ajde da budu svi kao nešto nezavisni, da svi budu na nekoj distanci, ali vi onda imate, kažu, ne pozivaju nas na ovu, na onu televiziju kad ih pozovu neće da dođu. Jer oni, oni imaju isto da vam kažu, e nećemo, kako je rekla Marinika Tepić, je rekla za Pink, neće da ide na Pink, ali kad ona jednog dana dođe na vlast, što se neće desiti, zato što građani Srbije znaju ko je ona, oni će da uzmu i frekvenciju televiziji Pink. Znači, to je bukvalno pretnja novinarima. Ali niko se nije izjasnio, ni onaj NUNS, ni REM, ni niko nije odreagovao na tako nešto. Ili imate Dragana Đilasa koji kad drži konferenciju za novinara, kaže, tebi neću da odgovorim, ti si nebitan, neću s tom da pričam, sklonite se vama, ne odgovaram na pitanje. Znači, to je to, to je ta demokratija. Ili kad kažu, juče su i rekli da su pristalice Srpske napredne stranke mučenici, tako su nas nazvali, sad više nismo samo krezubi sendvičari, sad smo, što kažu, mladi obrnuli igricu, sad smo mučenici, da su ljudi iz ruralnih predela, pokušavam da vam citiram, nemaju baš neki visoki nivo inteligencije, pa zato glasaju za Srpsku naprednu stranku. Znači, oni otvoreno vređaju pristalice Srpske napredne stranke i većinu Srbije. Meni je jako žao što oni iz kruga dvojke, eto, su toliko iznad nas, intelektualno i sve, ali narod sve vidi, narod zna i zato narod i nama i poklanja poverenje, a ne njima ali dovoljno poznaje. Samo da uporedimo i stopu nezaposlenosti, kada već pričamo o tome. Mislim da je tome to, stopa nezaposlenosti oko 9%, da je na minimumu, pa plate su vam povećane. Znači imali ste prosječnu platu 300 evra, sad je preko 600 evra. Naš plan jeste da do 2025. ili 2026. ta plata bude 1000 evra prosečna, penzije da budu 500 evra prosečne. I na tome se radi. Ja ne kažem da je sad sve ružičasto i da je bajno, ali radi se, oseti se boljitak, ali treba i da se nastavi dalje, da narod oseti da mu je još bolje. Jer vi ako samo pričate i kudite onog ko radi, mislim, kad neko radi njega kudite, ali šta ste vi uradili da nekome bude bolje? Čime ste doprineli? Jeste vi napravili možda COVID bolnicu? Jeste vi napravili brzi voz? Jel vi pravite autoput Kuzmin-Rača? Da li vi pravite Ruma-Šabac-Loznica? Mislim, što niste to napravili? Bili ste 12 godina na vlasti, odnosno 16 u Vojvodini. Šta ste uradili sem što ste pokrili građane Srbije? I svi se obogatili? I sad su svi oni kao neka opozicija, presvukli se u nova lice, kao mi smo sad velika opozicija Aleksandru Vučiću, sve što on uradi ne valja. Pa građani vide i to se vide kako građani Srbije reaguju i na Aleksandra Vučića i na Srpsku naprednu stranku, zato što ne možete vi građanima zamazati oči, vidi se šta je urađeno. I to je ono, zato mi i govorimo, dela govore. Govori o nama šta je sve urađeno u ovom prethodnom periodu i da želimo to i da nastavimo dalje da radimo. I eto, moram da vas pitam i za ove takozvane ekologe, kako ih ja zovem, šta bi se desilo da su se poslušali oni i da je zatvoren, na primjer, rudnik uglja? Da li bi Srbija imala struju danas? Mi imamo ekologe poslednje 4 meseca, 5 meseci. Znači, do tad se niko nije bavio ekologijom. I to su zaista lažni ekolozi koji nemaju veze s ekologijom. Ne možete vi da se bavite ekologijom, vozite auto na dizel, bacate pikavce i najlon kese i plastične flašice. Ja samo ne mogu da shvatim, ja tu zaista ne razumem organe vlasti, zaista. Kad neko zatvara autoput, magistralni put i granični prijelaz, da ga vi tako pustite. Ja zaista želim da se primeni sila koja se primenjuje u Evropskoj uniji. Ni manje, ni više. Jer tamo kad imate takvu vrstu protesta, vama izađe konjica, vama izađu sa šmrkovima i rasteruju demonstrante, zato što se tako se protest ne izražava. To nisu ekološki protesti, to su politički protesti od ljudi koji su finansirani s polja, koji su dobili pare, moraju nekako da ih opravdaju, ajde sad se bavimo ovim, to vam je koji za most. Problem je šta je, šta su rekli biodiverzitet, šta su spomenuli, žabe, ptice, ne znam ni ja. Pa čekajte ljudi, spajamo obale, nemoj da budemo smiješni. Šta nećemo graditi fabrike zato što ne znam šta se dešava. Pa i vi i ja hoćemo da udišemo i čist vazduh i pijemo čistu vodu. Tako da to nema veze s ekologijom i mislim da u segmentu ekologije zaista dosta urađeno, posebno na čelu sa našom ministarkom Irenom Vujović i dalje će se raditi, naravno, ali to je jednom rekao predsjednik
predsednik Aleksandar Vučić, očigledno narod bolje živi kad se bavimo ekologijom, kad je ta tema došla na dnevni red. Eto sad ste rekli narod bolje živi, vidjet ćemo na izborima kako će to biti. Za sam kraj emisije, šta imate da poručite našim gledaocima i građanima? 3. april je vrlo blizu. Ja da pozovem građane Srbije i da 3. aprila izađu i da glasaju za našu listu broj 1, to je parlamentarna lista koja se zove Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, i to je broj 1. I za broj 6, za predsednika Aleksandra Vučića. Zašto? Zato što dela govore, zato što želimo mir i stabilnost i ekonomski razvoj i zato što ćemo 4. aprila samo da nastavimo šta smo radili do sada, to je da razvijamo državu Srbiju i da budemo najsnažniji, najbolji i da radimo u interesu građana Republike Srbije. Hvala puno na gostovanju. Poštovani gledaoci, bila je ovo emisija Stav. Ostanite uz Novosadsku televiziju.